Nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. Ono se proteže od Mišara do Drine i od najvišeg vrha Cer planine do Save. To je prostor od 12 sahata hoda. Možeš u dugu danu hodati po Mačvi, a nećeš vidjeti jednog brežuljka. Sve je ravno kao tepsija. Sve što se u njenu crnu utrobu baci, donosi bogata ploda. Lepa su njena polja kad ozelene, a još lepša kad se pozlate zlaćanim vlaćem. Ona vam je kao tuđinka, ne da se svakom poznati, rekao je Janko Veselinović. Siroče. Bila tako jedna udovica, ime joj Mara. Pokojni njezin Stepan ostavio joj krova nad glavom i malo placa pod voćem. Sa njim je imala jedno žensko detence koje je ostalo takođe posle njega. To je bilo sve Marino imanje. Mara ti je bila žena skromna, pa nije više ni tražila. Dosta puta bi u molitvi uzviknula: daj, Bože, zdravlja, Jeli i meni, pa nam oduzmi i ovo. Kao i svaka radenica, a gde je radni čovek propao, to nema nigde. Radi Mara sve poslove, i muške i ženske. Poštena preko izma, pa je svuda prizvana i dozvana. I ljudi su o njoj lepo govorili. A žene, one kad okrenu hvaliti, ne misle prestati kao vetrenjače. Njeno najveće blago, Jela, bila je devojčica od 7-8 godina. Čudno dete. Lepa kao upisana, a opet nekako čovek kad je vidi, sneveseli se. Sve je obično. Glava prema telu, crna kosica opletena u perčinić, čelo glatko, obrvice tanke, lice belo. Ama oči i usne, to te sneveseli. Oči krupne, sjajne, pa vlažne, ama nekako ukočene, pa kad te pogleda, a tebe čisto hvata zima. A usne blede, tanke, pa zaigravaju, kao da ih grč hvata. Pametna, Bože, pametna, kao kakva matorka. Pošlje je Mara kuda, i to u trenu. Nema nego samo puca stopica. Sretne čoveka u putu, odmah se skloni u stranu, pa kad bude spram nje, priđe ruci. Čija si ti, mala? Marina. Koje Mare? Pokojnog Stepana. A kuda ćeš? Čiča Živanovoj kući. Nosim Petri u bradače. Ajde, ajde. I ona ode. Čovek se okrene, pogleda za njom, pomisli pametno dete, pa ode svojim putem. Mara ju je mazila, tepa joj. Bože, tepa, već kao jedinčetu. Naučila je da se prekrsti, da plete navlake, da peva. Znaš, kad večerom prođeš pored njihove kuće, a ono pevanije, Bože prosti, kao u crkvi. Ječi Jelin glasić kao zvonce. Jelo, oj Najo, donesi Iverija, donela sam. Opotni lonac, opotnula sam. Moja pametna devojko, a Jeli milo, pa čisti ono veselog kućerka i pevuši. Mari još milije. Da slađe joj je zalogaj proje u njenoj kućici, nego nekome gospodski ručak. Porani Mara jedno jutro Isailovića kući. Žene je zvale
da pomogne prati Rubine. Probudi Jelu i naredi joj da nahrani ono malo živine i da bude kod kuće. Onda ode. Jela je sve uradila kako joj je mati kazala i igrala se sa svojim mladama, pa ih namestila da spavaju. Pošto je pred veče opet uzela pletenje, pada joj na pamet da zgotovi malo graha za večeru. Nije do duše nikad sama gotovila, ali je gledala kako to Naja radi. Odmah skoči, otrebi grah, uze lonac, opraga, nali i pristavi. Sela kraj vatre, opotiče lonac, a lice joj sija od unutrašnje radosti. Pomišlja kako će Naja sesti kraj Vurune na stoličicu, a tek je onda pita: "Hoćeš, Najo, da večeramo?" "Pa daj, kućo." A ona postavi siniju, pa tek uspe grah, a Naja samo gleda, pa ne zna ni sama šta joj je od radosti. Mrak se spušta na zemlju. Napolju duva hladan vetar, a mraz već oko Ićindije pokupi zemlju, pa je stegao, te je došla čvrsta kao kamen. Kokoške nasele, pa jedna peva na sedalu. Šarov iza kuće malo laje, malo jauče od zime. Jela istavi lonac, metnu još 2-3 osečka u Vurunu, pa ode u sobu da zapali žižak. Mara dođe. "Jelo, oj Najo, jes tu?" Palim žižak. Žižak osvetli kućicu i Mara uđe. Nazva Boga. "Jesi mi sobu ugrejala?" "Jesam, Najo." "Moja lepa kućo." Jela unese žižak u sobu i Mara uđe za njom. Sva drkće. "Šta ti je, Najo?" upita Jela neveselo. "Zima mi, diko." Jela joj sastavi ruke oko vrata, pa poče plakati. "Ne plači, kućo. Oznojila sam se bila za orli, a žurim kući, pa me zapanu ovaj ladan vetar. Sad ću se ogrejati." "Jesi večerala?" "Nisam." "Da postavim siniju?" "Pa, dela, kućo." Mara osta grejući se, a Jela uze žižak i iziđe u kuću. Na siniji se zapuši grah. "Otkud ovo?" upita Mara. "Ja skuvala," odgovori Jela sa nekim ponosom. "Znala sam da ćeš doći gladna i ozebla, pa velim, daj da skuvam graha malo." Mara zakoluta očima. "Ti skuvala?" "Ja." "Ama zar ti?" "Moje lepe oči, moja pametna glavo, moja radosti, zar ti?" "Ja, majko." Mara, kao mahnita, dokopa kašiku i poče srkati. "Bože, ja slatka graha." I poliše je suze radosti, suze majčine radosti, koje kad padnu na uveo cvetak, one ga osnaže i ožive. Blago majci koja je proplakala ovakim suzama. "Što plačeš, Najo?" "Od radosti, srce." "Zar se i od radosti plače?" "A, plače, oči moje." Jela nije mogla zaspati. Njena detinja duša plivaše po nebesima i uznošaše se iznad onih sjajnih zvezdica. Radost kojom je majku obradovala obuzimaše nju sve većma. Ona zanošaše njenu pamet daleko. Htela bi da je svemoćna, pa da učini majci svojoj sve, i moguće i nemoguće. Želela je blaga, da je stvori najbogatijom, te da ne mora zaepsti oko tuđih korita. Padahu joj na pamet priča o gorskim vilama, koje joj je majka pričala, i ona bi htjela da je vila, da znade svako bilje, da svoju majku od slabosti izleče. Okretala se, prevrtala, ustajala, hodila po sobi, izlazila napolje,
gledala zvezde, pa se njima molila. Legla je opet i jedva je dared san i na njene trepavice. I ona zaspa. I kao na javi vidi kako sunce sija nad njihovom kućicom. Na jedared, ne znade otkud, navi se pramen magle, pa nad kuću. Poče se spuštati mrak. Ona se uplaši. Mrak, tako, mrak. I kao neka vetrina huji i kao neka tutnjava. Na jedared viknu neko kao iz bureta. O Maro! Nju obli znoj od straha, pa se kao uze grčiti uz neko ćoše. Nije smela pisnuti. O Maro! Grmnu opet glasina, a njoj kao na jedared Bog dade kuraž. Ona otvori sobna, pa onda kućna vrata i zapita. Ko je? Ja sam. A ko si ti? Ja sam. Ama ko si ti? Stepan. Koji Stepan? Tvoj otac. Pa šta ćeš? Tražim Maru, treba mi. Grmnu glasina. Ona se trže od toga glasa, a u isto vreme i iz sna. Hladan znoj oblio joj celo telo. Ne može da se razabere, čisto čuje kako još grmi ona glasina. Kad je sebi došla, čuje mater gde u zvornu ječi. Nano, a, šta je tebi? Ništa. Kako ništa? Ništa, spavaj ti. Što ječiš? Bolesna sam. A šta je? Sandžije. Morala sam juče mnogo nazepsti, pa me sad pritislo, te ne da danuti. Nju obliše suze, skoči, otrča u kuću i upali žižak. Sede pored matere i otpoče plakati. Ćuti, diko. Ona se zajeca. Nemoj, rode. Ona kroz jecanje progovori. Nano, šta je? Ajde lezi, spavaj ti. Ajde, Nano, molim te. I Mara šta će kuće nego leže. Ona je pokri i sede uz njenu postelju. Ne diže se Mara, nego ode Bogu na istinu. Matora baba Staka baš joj upali sveću. Druge žene zadžavorile oko postelje, neka sa suzom, neka bez suza. Jela stala kao sinja stena i ne miče se. Ona ne mogaše verovati da je to učinio dobri Boga, o kom joj je majka mnogo puta pričala. Osvrtala se tamo i jamo i sklanjala, da je ne prigurkuju žene iz jednog kraja u drugi. Izišla je napolje kad su Maru, baba Stana i Simana kupale. Sve to beše joj kao u nekoj magli. Srce je ne nagna, a i usta se ne otvoriše da jauču. Tumarala je po avli tamo i jamo, slušala gde žene šapuću gledajući u nju. Kuda će jako ovo siroče? Ljudi su dolazili. Kad je koji vidi, on pita. Zar umre mati? Ja, odgovara ona. I sve to nju ne diraše. Pošto su okupale i obukle Maru, i ona uđe u sobu. Gleda mater gde leži, kao da spava. Ona priđe i kleče kraj nje. Neka je kuma viknu, odi kumice da ti raspletem kosu. Ona priđe i raspletaše je. Crna kosica pada joj na ramena. Izgledala je kao rastuženi anđeo. Žene, gledajući nju, rasplakaše se. Priđuše pokojnici i počeše naricati. Ona je gledala u majku i one žene koje joj priležahu i grleći je naricahu nad pokojnicom. Jedna joj reče, jesi li jelo celivala majku? Ajde celuj, najpre ruke. Ona se prekrsti i celiva ruke, ali ona hladnoća kao da je osvesti. Pisnu siroče kao zmija u procepu. Jaoj, najo moja. I tada otpoče zapevka
u kojoj dete pominjaše dobrine materine. Tako silno podejstvova njena zapevka da ljudi koji su napolju bili ostaviše posao i dođeše da slušaju. To beše tuga siročeta bez igde ikoga. Ne bi tu suva oka, najokoreliji pustiše suze. Pitala je majku, kuda će, kome će, na koju će stranu okrenuti, ili na onu na kojoj se sunce rađa, ili gde zahodi. Pitala je majku, gde će odsad boraviti, da li u ovoj kućici u kojoj se rodila, ili će u beli svet. Siroto jadna, govoreše jedna žena, otkud tebe da snađe? Ej, Gospode, svašta li ti daješ, reče druga. Kud li će jadno, reče treća. Mi ćemo ju uzeti nama, reče kuma. Čiča Ivko vrti glavom. Šta je, čiča? Ovo dete nije od ovoga sveta. Ovo je već sazrelo, a tako Bog sebi uzima, odgovori čiča. Kum njen, čiča Miladin, priđe joj i uze za ručicu. Ajde, kumo, ostavi se. Nemoj plakati. Molim te, kume, sve mi je ovde. Ja nemam kud. Ti ćeš kod mene. Ja sam ti, kumo, od jako i otac i majka. I po redu i po zakonu tako je, reče čiča Ivko. Kum je svome kumčetu i otac i majka. Poslušaj kuma kao oca, dete moje. Dete odstupi. Dođe i sveštenik, svrši opelo i isprati pokojnicu do groba. Miladin plati i popu koliko je pripadalo. Jela je išla pored kume i naricala polako. Kad se sve svrši i poslednja molitva, ispustiše sanduk, njoj kao da se neka magla na oči navuče. Ona ču lupu u zemlje po sanduku i strese se. Jel zima, kumice? Zima. Uzmi ovaj busen i baci u grob, reče joj kum. Ona baci. Ajde sad. I odoše. Posle daće kuma je uze za ruku i povede. Ona iđaše najlak. Kuma razgovaraše sa ženama. Ona ćutaše. U grudima ju je mučila neka muka, ali od nje ne behu pune grudi, nego polovina, pa se prenošeše i na levo i na desno. I to ju je mučilo i bolelo. Dođuše i kući. Miladinova kuća bila je i veća i lepša od njene, ali njoj se sažali za kuću. Suze je neprestano oblivahu. Jel zima, kumice? Jeste. Hoćeš leći? Legla bi. Evo, ovde lezi sa Lazom i Petrom. I ona leže. Nije marila da spava, nije joj bila ni zima, nego je htela da je ostave nasamo. Onaj svet, ona huka i buka, nisu joj dali ni da se naje, namiluje. Nije joj sve ni kazala, nije je za mnogo šta upitala. Nije upitala ko će joj siroče radu naučiti i mnogo koješta. Ali sad kum uđe u kuću, zamalo, eto ga i u sobu. Da je ne bi za koješta pitala, ona zaklopi oči. Gle, kuma zaspala, a umorno, jadniče. Oni razgovarahu još, a nju u tom i san uhvati. Sutradan, kad je otvorila oči, vide da nije u svojoj sobici. I za časak joj pada na pamet šta je bilo. Pada joj na pamet da je siroče, koje živi u tuđoj kući, koje nema svoje majke, i poče plakati. Suze su je gušile, pa kad im već ne mogaše odoleti, ona poče jecati. Kumo, ti plačeš? Ona jecaš. Ustani, rode, nemoj plakati.
A šta ćeš, tako je Bog teo. Hvala mu, reče kum. Ona se diže, ali jecaše sve više i više. Nemoj, kumice, nemoj, Rod. I jecanje ne dade reči reći. Suze su letele niz obraze. Neka je, nek se isplače, reče kum. Kad joj malo laknu, oni uzeše razgovarati. Kum pričaše kako je i on ostao malen bez majke i mnogo što. Ona je slušala, gledajući u zemlju. U tom se i deca izbudiše i odmah stadoše oko nje. Kum je mislio da će je tako zabaviti, a njemu je bilo stalo do toga da je zabavi. On je bio uzeo, zajedno sa ženom, ozbiljnu brigu roditeljsku nase. On joj uze pričati kako Petra ima lepe mlade i kako su u Laze saonice. Čak i Laza reče, ja ću te vala voziti danas, pa ćeš vidjeti. Sve to za Jelu ne beše ništa. Ona se zaveravaše u sebi majci da će toliko žaliti, da neće ni uzeti mlade u ruke, a kamoli se vozati na saonicama. Pravo je kazao čiča Ivko, ovo dete nije od ovoga sveta. Ni igra, ama ništa za nju se nije lepilo. Sve je mislila da će što naljutiti svoju majku, a kući su je gledali kao malo vode na dlanu. Bilo joj je dobro, ali ona žalila za svojom kućicom i majkom. Malo koje noći da je ne sasni, malo koje noći da s njom ne razgovara i da je ne miluje. I njoj omile noć. Danju beše tužna, kao mlada biljka kad je sunce opali, a noć je jedva čekala. Došla je bleđa u licu, one crne oči postale su sjajnije i tužnije. Sretneš je, upitaš, čija si ti mala? Ja sam siroča. Zar nemaš oca? Nemam. Ni majke, umrla je. Pa gde si sad? Kod kuma Miladina. I sad mi zvoni u ušima njezin sitan glasić, kao da slušam zvonce na malom jagnjetu. Pa kud si pošla? Idem časom do dućana. Ajde. Jednog dana Petra namešta mlade, pa ne ume. Ona priđe i namesti. Čim je posao svršila, odmah se trže. Bio je vrlo teško, jer je verovala da je majku naljutila. I zaista, čim leže uveče, sasni majku. Ali joj majka ne priđe, ne nasmeši se na nju, samo joj popreti prstom, pa ode u jedan oblak. Ona se trže iza sna. Svi spavaju. Ona okrete plakati. Nedaret senuje kroz glavu da ide da moli majku za oproštaj. Ta misao tako ovlada njom da više ne beše u stanju ništa drugo ni misliti. Usta, obuse, otvori polako vrata, najpre od sobe, a onda od kuće. Napolju duva vetar i veje sneg. Bila bi pomrčina kao testo, da zemlja ne beše snegom pokrivena. Ona se strese od svežine, korači nekoliko puta, dođe do kapije, otvori je i iziđe na ulicu. Opuči koračati. Sneg joj beše preko članaka i ona se brzo ugraja, pa se poče iznojiti. U glavi, u duši, u celom biću njenom beše samo jedna misao. Moram moliti Naju da mi oprosti. I te reči polako i šaputaše. Kad je bila blizu groblja, porodi se druga misao i ona je gotovo glasno i izgovori. A ako sad budu ustali vukodaci? I zastade, ali samo za trenutak. Odmah se ohrabri izgovorivši, ne da mene Naja.
i uđe u groblje. Koračaše pravo grobu materinom, a kad dođe, ona celiva krst, razgrte ručicama sneg i kleče. Najo, Najo. Nikakva odgovora. O, Najo. I opet razume se nikakva odgovora, a nju obliše suze. Ona pade licem na grob, pa tepaše majci i moljaše je najumiljatijim molbama da joj oprosti. Obricaše joj da se više neće ni usmehnuti, a kamoli zaigrati. Hladni se verac ujednačio, pa reže, a sneg sipa. Dete osjećaše hladnoću i po rukama, i po nogama, i po telu. Ali ono čekaše oproštaj materin. Već joj počeše trnuti svi udovi tela i kao da se san nagoni na njene crne oči. Ona ih silom otvara, htjela bi da govori, no oči se opet zatvaraju. Najedared učini joj se kao da se grob otvori i da iziđe majka. Izbilja, majka je uze na krilo, pa je miluje i tepa joj i ljubi je i oprašta joj sve. Nekako je toplo i meko u krilu materinom, kao da je Božji anđeli ljuljuškaju. I ona zaspa. Sutradan nađoše jadnu Jelu na grobu majčinom. Smrzla se. Kum je dozvao popu, te ju opojao, pa i onda i nju kraj majke sa ranom.